Dobar dan, evo, napravit ćemo još jedan video. Ovih dana više trčim. I... ne znam, teško ići protiv svojih načela ili svojih želja, ali eto, nekad i ja idem protiv na svojim željama. Jer više volim da idem na biciklu, jer više toga vidim. Ali evo, sa što više trčanja, ja mogu reći da i bolje ide. Onako, lakše mi je sada da odradim kilometražu. A kilometraža mi je... pa negde jedan maraton nedeljno, tako da nije tako puno. Znači, proseku 7 km na dan. Ali eto, poboljšavamo polako. Ja vidim, da li će ovo biti dobro? Super. U stvari baš i nije. Malo je stajala dinja. Znači, stvarno svakom preporučam trčanje. To je najjednostavnija stvar. Možete da... da to uradite čim kupite patike i ne treba vam neka specijalna oprema, biciklistička i tako. Ali realno i bicikl je sličan. Jer da biste bili uživali na biciklu, treba vam samo bilo koji bicikl koji je udoban. Ne morate imati one fancy time trial, ovaj onaj bicikl, kakve recimo bih ja sebi kupovao. I to je specijalistički za trke i tako. Ja imam svoj mountain bike na kojem treniram. Mountain bike to je onaj sa širokim gumama. Jer s njim mogu da idem po njivama i tako. Ali od svega uvijek najvažnije je početi. Woody Allen je rekao, 80% uspeha je pojaviti se. I čovjek je imao pravo, nema tu šta. Ko se pojavi ima šanse da, za neki uspeh. Sve ostalo je bitno, ali ne ni približno toliko bitno. Tako da li se radi o veganizmu? Ili trčanju ili bilo čemu. Pojavite se, pogledajte lokalni klub trkača. Dođite tamo, evo, u Subotici u 7 uveče ispred Rodice, odnosno preko puta Rodice na početku biciklističke, na toj biciklističkoj stazi se drži trkačka trka svake nedelje, evo već 500 i nešto nedelja. Znači, ne znam koliko je to godina. Ajde, možda 10 godina. Možda malo manje od 10 godina. Ali nije ako je manje, nije puno manje. Se održava trka Tron. I organizuje to, eto kao neka, ne neka, to je organizacija koju ja pripadam. I ljudi trče trku 6 km. Prijateljska kompletno trka. Svakog četvrtka, znači svakog, evo već 500 četvrtaka. I dođite. Ako gledate ovo iz, nemam pojma, Bosne, iz Hrvatske, iz ne znam, Srbije koja nije Subotica, gospode Bože, Subotica i Srbija. Ali dobro, sigurno ima kod vas neki, ono, nazvite neko društvo. Ljudi će biti vrlo prijatni. Trkači su dobri ljudi. I biciklisti isto tako. Svako na ovom svetu hoće da se druži. I to je odlično. A vi ćete uvijek naći načina da, ako želite, nađete ljude koji će biti u tom nekom vašem fazonu. Znači,
Ako hoćete da idete u kafanu, naći ćete ljude koji, ne znam, vole kafanu. Ako hoćete da idete na trčanje, meni se život promenio kad sam shvatio da postoji masa ljudi koji žele da odu na trčanje. Kojima je to ono kao, e super, kao to će nam biti način života. Znači ono, umjesto da se, gledam, pošto je malo počeo da buđavi od napolje, da li još dobar limun za smoothie. Znači, kad sam ja shvatio da ima masa ljudi koji se druže tako što idu po, ne znam, ono, idu da trče na Frušku goru, pa ne znam šta, idu na trke u Dubrovnik, eto, išli smo na ekskurziju, ja sam išao na, kad sam se vraćao za ove krajeve, ljudi su organizovali trkači, neka jedna druga grupa škola trčanja, organizovali su ekskurziju na u Dubrovnik. Pšu, eto, otišli ljudi, mislim. Znači, ne idu samo školarci na ekskurzije, nego eto, idu trkačke grupe. I lepo, ljudi otišli na ekskurziju, savršeno, šta lepše. I to je, to je zaista odlična stvar, zato što možete da poboljšate svoj kvalitet života tako što se družite sa, evo još jedan limun kojeg treba spasiti od propasti. Odlično. Znači, vi možete da nabavite sebi društvo. Eto, znači, isto kao što nekad je bio TV. I šta je bilo na TV u tom... Dobro, okej, neko voli da sluša Kolce. Ali neko hoće da, ono, mislim, gleda YouTube i vidi, aha, ej, hajde da vidimo veganske recepte, hajde da vidimo tamo nekog čudaka koji stalno priča o veganizmu i tako. Znači, svet se menja zato što danas lakše nalazimo ljude koji čine ono što mi želimo činiti. I na taj način je nama život bolji. Znači, moj život je bolji zato što se ja danas družim sa trkačima, ne sa nekakvim budalama. Mislim, dobro, i ranije sam se družio sa interesantnim ljudima, ali ako sam nešto htio da radim, okej, nekad sam otišao u kućnu posetu, ali uglavnom je to bilo, aha, izađemo, nađemo se u 10 u, ne znam, Spinu ili koja god je kafana u to doba bila popularna. I to je bilo to, znači, družili smo se u kafani. A evo sad, ono, mislim, sad sam shvatio, aha, znači, i dobro, bili ljudi koji su trenirali atletiku, ali nisu se družili posle sa atletičarima. Bar ja nisam znao za to. Ali evo, sada je super, znači, mogu da izaberem društvo, izaberem ljude koji rade ono što ili ja radim ili ono što ja želim raditi. Znači, mogu da se družim sa ljudima koji su onakvi kakav bih ja želeo biti. Možda jednog dana, možda ne danas. Možda nisam na tom nivou. Ali evo, znači, ako mogu da nađem ljude koji ovako nešto jedu. I kao, wow, kao može i to da se jede. Da, može. Super je to, može. Evo, može, ima. Ima puno vegana na ovom svetu. I nismo izolovani više. Sad smo jedna zajednica koja pazi na sebe. Evo, kažem, a, izgleda sam potrošio. Treba da odledim frižider, jer sam se zaledio. I to treba već pre 100 godina sam trebao uraditi. A sad već više nemam u njemu ni voce, nego treba da potrošim ove stvari što više ni ne jedem. Ovo sam uzeo za goste, mini kroasani, voća više nemam, ali sa šta je tu je. Sve u svemu. Aja karamba. Evo, stavit ću dva mala briketa od... Od ovoga ništa, kad dođem kući, onda ću da se bavim odlađivanjem frižidera. Ali eto,
treba da potrošim to površće. Sve sve ovo, možete da nađete društvo koje vam je fenomenalno, koje odgovara, koje čini ono što vi želite činiti, koji živi, koji ima neke ideale koje vi želite imati. Znači ono, ako ste ultra za, ne znam, neke stare političke pokrete, možete se ono, priključite četnicima, ustašama, čime god, ljudima koji to vole na internetu, koji još uvek žive u nekom svetu starom. A možete da se priključite ljudima koji su, ne znam, hoće da čine svet boljim, koji hoće da kažu, hej, hajde budemo zero waste, znači da se ovo ne baca u neku plastičnu kesu, nego će da završi u travi, gde će da uradi kompost, znači da se vrati u zemlju, da što manje smeća pravimo, da ne bacamo plastične kese svagde. Možete da budete sa takvim ljudima. Evo, doće se, stavit ću malo cimeta. Zašto ne malo konoplje? Čudnog ukusa, možda je zato što se ovaj limon počeo kvariti ili je grapefruit malo gorak, ali dobro. Hteo sam da ga zasladim nečim. Ne, stavit ću datulje. Stavit ćemo datulje u smulji. Evo, ovaj video namjerno pravim ovako da nije... Nema ni puno jump cutsa, što bi rekli. Već evo. Znači, šta ja znam, da nije mi ostalo ni puno datulja. Možda samo želim slatko. Na granici sam da dodam šećer. Na sve želimo, mi dalje težimo i radimo onako kako smo do sada radili. Znači ono, držimo se, ne znam, porodice, nekog uskog kruga, prijatelja, ovog onog. Ali treba iskoristiti internet i sve za naći ono što je najbolje. Znači ako tražite proizvođača nameštaja, ne morate više da tražite samo nekog ko to radi u vašoj direktnoj okolini. Znači ima sad masa ljudi koji proizvode i prave sve i svašta, mislim, izvan vašeg nekog okruga. Znači hladno možete da odete na internet i nađete 1000 ljudi koji to rade. Sad isto tako i... Evo, ovo ne znam šta je, ovo je neki prašak od... kakvih voća i svega i svačega. Ću malo njime da ugustim smoothie. Uš. Ali treba naći, znači, ljude koji vam odgovaraju. I nema razloga da
ne nađete ovako na netu, ne znam, ono, hajde da vidimo ko hoće, ko voli da trči, ko voli da radi, ono. Šta god vi volite, romantične šetnje po šumi i sada mazohizam. Biciklizam i botaniku, šta god. E sad je dobro. Sad je mnogo bolji smoothie nego što je bio pre. Par. Nemo što je pre par minuta. Dali smo malo datulja i ovog nekog praška sa kakvim voćem. Ispalo je dobro, ni ne znam šta je ovo. Ko zna nemački može da mi kaže u komentarima. Neki je bio iz DM-a. A dobro, super. Ne znam, ovaj video nema neku pointu, odnosno ima, ali tako čovjek priča svemu i svačemu dok prave smoothie, ali činjenica je da možete naći ljude koji vam odgovaraju. Ne zato da biste promenili one sa kojima ste već, mada postoji i to, postoji crowding out, znači što više novih ljudi upoznate, imat ćete manje vremena za one negativne u vašem životu. I mogu biti i ljudi koji su već u vašem životu. Koji idu, ne znam, na trčanje bicikl. Ili ne idu, ali bi rado otišli. Pošaljite poruku svima, kažete, e, ovog vikenda ili danas hoću posle posla da idem malo na bicikl. I do kraja linije pošaljite poruku svoje porodice. Idemo svi na bicikl. Ako imate cerku, sina, muža, ženu, šta god, ljubavnika, šta god da imate pri ruci, idemo na bicikl. Super, sat vremena. Malo ćemo negdje lutati. Biće nam lepo. Odeći ti među ljudima koji su već oko vas, imati više vremena sa onima što su pozitivni, i više vremena sa nečim, jer treba se družiti. Ja volim da se družim, ali ja se družim sa svakim ko sa mnom ode na biciklu. Ako si neko sa mnom na biciklu, mi smo prijatelji, super. Ne veze o čemu pričamo, šta, kako. Ako si neko sa mnom na kajak, super. Ako si neko sa mnom na trčanje po šumi. I onda vremenom to su moji prijatelji. Šta sam ja tu, trudan? Ali eto. Tako da, eto, to je to. Budite pametni. Izaberite dobro svoje prijatelje. Stari Latini su rekli, prijatelje biram, porodicu ne biram. Što znači da prijatelji treba da vam budu draži i bliži. I oni vam bitno poboljšavaju život. I sad kad imate internet, imate sve, nađite one najbolje. Nađite najbolje ljude i najbolje što možete da uradite oko vas i tada će vaš život biti najbolji. I naravno, ovakve smudije i ovako i voće. Što više voća, neka vam dan počne sa voćem. Ona, pogledajte na internetu, ima Raw Till 4.
Ima i to, ima i carb the fuck up. Eto, napravio sam i screenshot o ovome. Pa će možda to biti screenshot za video kako pijem vodu. Jer, ja sam ovo radim samo da bih vas inspirisao, nema tu nikakve pameti. Ja možda jesam pametan čovjek, možda nisam, to je za nekog drugog da prosudi, ali ništa je od ovog što pričam, nema tu ništa pametno. Jedino što je pametno, jedino što može biti razlika između vas i mene, je što sam ja ove vrlo, vrlo jednostavne stvari prihvatio u svoj život. A vi još možda niste. I zato ja pokušavam da ljude naučim, po znacima navoda, tim pametnim stvarima, jer ako sam ih mogao ja naučiti, ako ja mogu da napravim ovako neko fino jelo, možete i vi. Može svako. I nije sad kao, o, kao, kako sam ja pametan, kao, gle, ja sam stavio nešto u blender, a neko je umeđu vremenu isekao svinjsku trbušinu na tanke slojeve i napravio od toga pečenu slaninu. Čiji će život biti bolji, njegov ili moj? Njen ili moj? Mislim, ko će imati užitak po ceo dan i imati energije za sve? Oni koji jede slaninu ili ja? Mislim, ok, ako mislite da ćete od slanine imati energije koliko ja imam, onda ok, probajte pa vidite koliko ste istačali. Ja sam juče bio, otišao sam do Palica, drmbavim stazama, 10 km biciklom, onda sam, mi je pukla guma, pa sam stavio u garažu biciklo, otišao na kajak 10 km oko celog Palica, onog glavnog, onog velikog jezera, i onda sam otrčao kući 10 km, i na kraju, ono, mislim, nazvao devojku, ona je napravila večeru, super, i prijatelj mi nešto zamenio gumu, prošetili smo se još na Palicu, jer sam otišao nazad autom, 10 km na biciklu, mountain, ono, po drmbavim putevima, 10 km veslanja, 2 sata na kajaku, 10 km kući, bez problema. Ako vas slanina toliko drži dobro, sa, ne znam, 50 godina, super, ono, radite slaninu, ako vam nije žao klanja svinja, ako vam prija svinjokolj, ne mogu vas sprečiti. Ali ako vidite da je ovo bolje, ako vidite da neko bolje živi, ako vidite da je moje jelo bolje od vašeg. Ako znate da svaki put kad cugnete vode, shvatite koliko ste bili žedni, te kad popijete pola litra vode i kad vam uđe u to, onda učinite nešto dobro. Nema tu neke naročite pameti. Sva pamet je u tome da se prihvati ono što je očigledno. Tu je sva pamet. Sve drugo je... Samo prihvatiti očigledno. To je sve što vam treba. Ajde, hvala, dobro da ste gledali video Čiči iz Rogača. Ako ste gledali sve do sad, super, hvala vam i svako dobro.